Međuvremenu su održana i dva sastanka, dakle konstitutivni i sastanak izvršnog odbora, gde smo izabrali delegata za skupštinu Okružnog fudbalskog saveza. U međuvremenu su i stručne strukovne organizacije sudija i trenera takođe održali svoje sednice i izabrali dakle svoje predstavnike za skupštinu Okružnog fudbalskog saveza. Procedura se nastavlja prema kalendaru koji je doneo Fudbalski savez Srbije. Praktično od 15. januara do 19. februara je rok u kome se biraju dakle, organi na nivou okruga. Izborni proces se završava u aprilu mesecu. Ja koristim priliku još jednom svima vama da se zahvalim i da vam čestitam pre svega na dostojanstvu i na jednom zrelom, dakle, zreloj vašoj odluci i stavu i ponašanju i doslednosti. Pozivam vas u isto vreme da svi zajedno preuzmemo odgovornost za vođenje fudbala i uopšte u Fudbalskom savezu i uopšte u Pirotu. Svi zajedno možemo dakle, da donesemo boljitak i verujem zaista da od 2016. možemo da Pirotu donesemo u pirotskom fudbalu mnogo bolji status nego što je do sada imao. Naravno, to ne zavisi samo od mene, pojedinca, već od svih nas zajedno. Ja vas pozivam da svi vi uzmete učešće u radu bilo kojih organa, tela, komisije opštinskog fudbalskog saveza o svojim predlozima, sugestijama, kritikama date dakle priliku i mogućnost svima nama da uspešno vodimo dakle opštinski fudbalski savez. Ono što se nas tiče iz izvršnog odbora, to je da ćemo, kao što vidite sada, raditi javno i transparentno, da će sve odluke biti javne, uvođenjem određene procedure. Međuvremeno sam obavio na desetine razgovora. Želim da svi imate dakle, sve dokumente i papire koji su relevantni, potrebni za rad vaših klubova. Također, od februara meseca ćemo sa svim klubovima razgovarati, napraviti fudbalske praktično dosije i kartone svakog fudbalskog kluba, da odredimo prioritete, probleme sa kojima se suočavaju. Izvršni odbor će, verovatno, početkom marta meseca vas ponovo pozvati na redovnu godišnju skupštinu, gde ćemo usvojiti plan i program i finansijski plan opštinskog fudbalskog saveza. Ja vas još jednom pozivam da zaista se uključite, da ne stojite sa strane, već da svako od vas, znači da oseti se da je ovo njegova kuća, pripadate najvećoj sportskoj organizaciji u Pirotskom okrugu. 30 klubova je fudbalskih ovde i mislim da zaista svakom od vas treba da bude drago što učestvuje u radu jedne ovakve sportske organizacije i da svojim radom, naravno, svi mi možemo da mnogo više da doprinesemo i na unapređenju vidljivosti, ali isto tako i efikasnosti fudbalskog saveza.